Učesnik elite Marko Janjušević Janjuš sinoć je svoju devojku Aneli Ahmić nazvao folirantom pred svima. Aneli je spakovala svoje stvari i napustila rehab, a Janjuš je bio u šoku zbog njenog ponašanja. Najveći folirant koji je ušao u reality. Folirant, od sad te tako zovem, sram te bilo folirantu, traži razloge da je ostavim, rekao je Janjuš. Ona je posle svađa ridala u dnevnoj sobi, a njene reči su zabrinule sve prisutne. Idem napolje, mene ne zanima da li ću biti diskvalifikovana. Ono što je važno jeste da ne mogu da istrpim svađe sa njim i neću sebi ovo da radim. Dosta sam i ovako izdržala. Idem kod svog deteta da uživam, neću ovdje da popravljam oštećene muškarce. To me više ne zanima, urlala je ona. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.